Dobrodošli na YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Vašar je odličan, iako je malo blato, kupili smo neke skupoje, ali izdržat ćemo. Koliko dugo dolazite na rumski vašar godina? Pa jedno 15-ak. Jednom da snije, nije, moramo malo ozbiljnije da snimimo, ovako dobio apetit iz cuga. Tako je, pa da se vidi tako šta je ovdje. Izložite na sve kvalitet, vidi kako nam je meso, pogledaj, nema. Odlično. Jo, posljednja vožnja u pitanju. Jeste posljednja, ali je ona najlepša vožnja, ali ne za njih, nego za nas. Dobro jutro, kako se ovo kamenje prodaje? Sol, kamen. A to je ta kamena sol. Pazi! Krava malo teža i krupnja, ona nju može pojesti od jama. Ooo, pa to nije tele, to je odraslo june. Koja je cena za gledalce? Za gledalce 850 €. Zahvaljujem na informaciji. Hvala. Oho, malo ude, dobro je, dobro je. Desno, pa zalećeš kolegu snimiti sunce, tijede. Šta prodajete, gospodine? Ja ništa. Bivši kolega. Bivši, eto tako. A kako ništa? Ništa, ovo tuđe nije moje. A da, da, da. Da znao se cena za te liće. Ovo su neka dečija, ovdje ima neko veliko odraslo, ovo su dečija tela. Da, za decu. A koja je cena, smijel se znati? Oko 400. Oko 400, dečije tela, da, okej, zahvaljujem. Da, živ bio kolega. Biće na kameru, a? Biće, biće. Jel to ovdje imamo jednog partizanovca, smijel da se snimi? Jeste. Telepartizanovac. A ne može da se vidi, kao na robiji, ali šta će u mora tako? Ne, njega snimi, njega! Njega snimi! Ko je on? Čekaj, okreni, okreni se vamo! Šta mu je kad se boji? Jeste, ne znam šta mu je! O, partizanova zdreči, pa šta je to? Hajde još jednom!
Spomenik. Gde si? YouTube. Koji? Ovaj, ona tamo dva, ovaj. Jedno je muško, dva, tri. Koji je muški? Ovaj? Ne, ovaj. Ovaj, ovaj, ovaj. Sve najmanje. Gde si manje? Ovo telema. Ovo telema. Mater, ovo telema. Jebe mater, ovo telema. O, pa to je omladinac, nije malo. To je praviš, omladinac, vidi. Omladinac, omladinac. Omladinac, omladinac, to je. Samo kod mene možda kupe po diskontu danas. Ajde vamo, Draganče, da te snimimo. Jurimo čovjeka da snimimo. Stani vamo da te snimim, stani. Stani vamo. Hoćete nešto da javnost da izjavite? Jeste. Nema se stidiš, šta se stidiš? Šta stidiš koji će? Ruga je vašem, ja. Ruga je vašem, ja. Snimi prijatelj onog malog onde. Nije mali, viš da je odrasto. Uvali ovo, kljuse odraslo. Slikaj mene malo, bolke, sin, konjima. Kake su cene konja? A, 150 dinara. Na kilogram? Na kilo 150 dinara. Strašno. Strašno. Mi da televizor neću. Biće na YouTube kanalu Mačvanski info. Dobre. Strašno. Strašno, majs. Prošli... Neće, neće i niko, brate. Pre mjesec dana je bilo 180-190 dinara po kilo. I sad je tako. Neće i niko. Ej, jutput! Puh, ali ovaj nemira. Ega vi! Ega vi! Ova moja vraća, koji? Ej, oj, čak mani konja ovog, izgleda moj kop mi. Eka. Da, meki ovo. Dečki! Aj, ko je po. Zoro, primina, Zoro! Daj mi taj korba. Ja sam ti najbolji kupac. Oni kažu, ali on daje ovaj stvari. Ali nije za kine. Evo, Doni, gleda nas kamera. Opet ti! Snimaj. Opet ja. Kako da se nađemo? On je najgori. Mačvanski info, YouTube kanal.
Jesi nas snimao i prošli put kad smo bili? To je taj dom. Pa je treba da što sam snimio, ja sam objavio. Mi smo najveći prevaranti. E sad. Jeste gledali Kijavicu? Jeste gledali? Sve prevara. Sve prevara. Da li ste gledali Kijavicu Kobile na rumskom vašaru? Gledao sam Kijavicu, onu Maju, Maju. A to si ti stavio? Pozdravljam vas, momci, idemo. Koja je cena? 1200. 3 godine. 3 godine. Na smrt. Ispravam sve. No će me neki odalamiti da... Hvala gri! Ej, jebote, Doni! Snimaj ovo godine, ti tražim koga da snimaš. Peđu, Peđu idi snimaj. Peđu, to je najjači trgovac, Peđu. Ova, evo gospodin. Evo ga tamo, evo ga, ovo je Peđa. Evo daj na konju, evo ga. Evo ga, evo ga, Peđa! Pozdravlja te čovek. Ovo je taj Mile iz Čuruga. Pa ja sam već na tim kurcima, sad nalazim. Thank you.